treba da saberemo 7,056 sa 605,7 i sa 5,67. Kada sabirate bilo koji broj, uvek želite da se uverite da ste poređali brojeve na iste mesto. I naročito kada baratate decimalama. Najlakši način je da samo poređate decimale. Hajde da to uradimo. Prvi broj ovde je 7,056. Ovaj drugi broj ovde je 605,7. I zatim 605,7 i ovaj poslednji je 5,67. Sada smo sve poređali. Sve što je na mestu jedinica je ispod ili iznad svega drugog na mestu jedinica, sve na mestu desetica nalazi se ispod ili iznad svega ostalog na mestu desetica i tako dalje i tako dalje. Tako da možemo da sabiramo. Dakle, hajde da ih saberemo. Hajde da saberemo. Želite da počnete od najmanjeg mesta, tako da počinjete odavde. Ovo je na mesto desetih delova, stotih delova, hiljaditih delova, ovo je bukvalno 6 hiljadnina i želite da ga saberete sa drugim hiljadninama. Nema drugih hiljadnina. Možete da ga posmetrate na dva načina. Možete samo da spustite ovu šesticu dole ili možete da je posmetrate kao da je ovo 605,7 isto što i 605,700. Možete da dodate koliko god nula sa desne strane znaka decimale, sa desne strane od 7 želite, pošto se nalazimo sa desne strane decimale bez menjanja njene vrednosti. To možete takođe da uradite i ovde. Ovo 5,67 možete da zapišete kao 5,670. Kada ga zapišete ovako, imate 6 plus 0 plus 0 je 6 i nastavite. 5 plus 0 plus 7 je 12. Napišete 2 na mestu stotinki, prenosite 1. 1 plus 0 plus 7 je 8, plus 6 je 14. Pišete 4, pregrupišete 1 na mesto jedinica. 1 plus 7 je 8, 8 plus 5 je 13, 13 plus 5 je 18. Ovo je 18. Prenosimo ili pregrupišemo 1, 1 plus 0 je samo 1. I onda konačno imate 6 na mestu stotina, ništa se ne sabira sa tim, tako da možete samo da spustite tu šesticu i to je upravo ovde. I ne želite da zaboravite znak decimale. Kada saberete brojeve, dobijate 618,426 ili 618 celih i 426 hiljaditih delova. I gotovi ste.